leptir i ruža. Hajde dušo da se milujemo, ili u tvojoj ili u mojoj bašti. Stvor se dušo u gradini ruža, ja ću stvorit u bela leptira, pa ću pasti na rumenu ružu. Tad će reći izokola ljudi, leptir pije u gradini ružu. A ja ljubim potajno devojku. Ova lepa pesma posvećena je Vuku Karadžiću i njegovoj prvoj ljubavi Ruži, Stasitoj ćerki njegovog komšije Todora. Ruža Todorova sigurno je bila prvo Vukovo nadahnuće, možda i najveća ljubav, njegov neprebol. Stalno su bili zajedno i ljubav je bila obostrana. Kako to obično biva u životu, sudbina se poigrala i s njima. Mladi Vuk u Budimpešti saznaje da će do kraja života biti hrom. To je bio glavni razlog da do starosti više nikada ne dođe u Tršić. Nije hteo da ga tako obogaljenog vidi ruža.